guy. Ej, jebim ti buta. E sad neće poslat poruku. Jebim ti. Ne volite bot. Nope. Kaži. A? Kaži kad može. A, čekaj da namjestim rolove. Okay. Može. Cepanija. Nemam nikoga za invite. Ja neću kasno. Jedina si izda. Edi izdajica. I... Neko reject. Da. Moram da dobijem, da pobedim partiju sa Kazikom. I da dobijem, da naš tim dobije first blood ili da odigram 5 partij. Ili 2 herolda. Nemam za herolda. Kaj? Nemam 2 herolda. Ja imam... earned first blood or a steam kill 2 heralds ili 5 gameova. Ja imam Kha'Zix first blood i 5 gameova. What? Da, završi na drugom questu vjerovatno. Ha? Završi si vjerovatno na drugom questu. Kak na drugom? Moj se zove Trusted Bug. No? Tak se i meni zove. What? Nego, sam podopćenite. Da, don't trust bugs. Meni se zove trusted bug. A. Yeah, nismo se razum. Oh. A ima nerf Zed. 10 kilova u partiji. Dobro, to sam prošao ja. Oof, smrf. Isto koji i na PUBG-u. Ja sam uzdao da skinem PUBG Lite nekog razloga. Ja sam, ja imam skin od toga. Imam i Lite i originala. Ja original nemam, ali ne želim da ga imam. Ma ja sam ga dobio, da ga nisam dobio ne bi ga niti... Bukvalno. No, ja ne bi dao, evo sad baš da vidim na sajtovim onim 30... koliko košta ključ. Ja mislim da 30, ali nije me držat za... Do 30 je na Steamu. Baš me zanima.
Insta gaming. Nije mi namesilo rune. Denim, what? €14 na instant gamingu. Me čuješ? 10 funti na CDKeys, da. Ne bi dao s vama hipona. 14 eura je na... Da, da, vidim. Na CDKeys je isto tako. Ko je to ušao? Hello. Hello. Pa di si ti do sad? Pa evo mene, ja išla da jedem, spremila malo stan, tako, došla vi šta radite? Evo, samo što smo na loading screenu. Okej, okay. Onda ću ja da siđem do prodavnice, da kupim cigare i leba, pa dođem kasnije. Može. Aj, čujemo se za jedno pola sata. Tamo dok završimo, i Tijana će doći. Aj, poj, poj. Ček, fakat mi sad nije ovoga promijen... E, bude... Nije ti promijenilo ruku. Nije mi promijenilo thumbnaila. Ili? To je samo meni tak. Ja je promijenilo, nego bot malo sere. Nije. Pa ne, kažem za YouTube. Da, vidim za ono, gledam, zar ti nije bilo to vidim. Piše mi Clash Day 2, a ono... Već dva put, treći u stvari. A uopće nije Clash Day 2, nego je drugi ovaj. Zabavno. I opet na drugom aume. Zakaj je taj thumbnail? Just retard moment. Ove na topu se fajta sa Nasusom. I dobija ga. Sad ću dom. Umrit će sad. Zajmo. Ali ono, imaš moment kada ne treba da se biješ. Ja ću se free farmat. Yeah. Ček, ti si prvi piko Kaziksa. Yeah. Znači Evelyn nije sama sebe utepala, pošto je Kha'Zix counter Evelyn. Ono da ti kažem iskreno, nemam pojma s obzirom da ja prvi put igam Kha'Zixa u ovoj deceniji. Pa dobro, i dalje ono. Au, mašio sam minijena, fuck it. Au, živote, koliko je ovo stranje clear bio. Život. I počeli smo intat. Ček, to je Yasuo AD Carry.
zašto ja nisam gledao kao veliko i piko je da dođu ja? Nije bolje raspunatelj. Ja sam tek na loading screenu video da imamo ja. Ja isto. Mislim, ja sam tek sad vidio. Možda mogu doći na nju. A mogu si pustiti. Taman mi bubov treba. Dođi, hoćeš moj? Pa de, ak nudiš. Pa? Pa ak nudiš. Danke, danke. Sad bar mogu na gojinu ostati lijepo. Ako isfidaš, dolazim ti na kuću. A? Ako isfidaš sa mojim buffom, dolazim ti na kuću da ti može, prije. Može. Dogovoreno. Ne brini se, neću. Varde. Mi gledaj se dobro, što je veoma inteligentno individuo. Htio je escape-at sa E. Da. Pošto je veoma mudra individua, paša. Easy. Top inta. A vidim. Dajmo malu čami na topo. Pa on, pokuši. Ja dosta vidim da lik puša i onda zaobilazim, a ono, gledam kod tebe na lane lik low, ono, na Evelyn puši kurat, ono, nešto tu ide, leti. Ne mogu ti. Uću, moram da uzmem krabi. Daj! Ne mogu ti. A mogu si doći, imao si bar kill. Joj, di se zacvikala. Kad sam ti se okrenuo. Ja nisam imao flash. Ono, džabe sam te pustio da umriš. Mogu si doći, mogli smo bar... Mogu si dva kila bez problema pokupiti. Verovatno. Stvarno, evo da ti kažem, ja nemam pojma koliko damage radi Kazik. Nemam osjećaj, brate, prvi put. Ok, izolite, pa ti piše. Pa znam, ali ono, mislim, nemam osjećaja koliko radite. Upravo sam skoro razbio kavu po sebi. Šta? Pa... Rip. Skoro, rekao. A, dobro. Thank you.
Misa mir. No, koliko se to morate? Idem to. Ili se biješ... Ček. Nice, but... Jel ti sve to jas? Ha? 7-1 ti je jas. What? Pa brate, jasuo bot. Šta očekuješ? Ali ono, da bar ima suporta sa knock-upom, nema. Ajmo, dobre. U, koliko dobro, gleda me kazi, kad mu zavolili mu. Uf. Misa mid. Može pomoć. Evo sam da pokupim. Live. Napao sam ovoga Heralda. I... Nije mu se prokovalo dup. Ono oko. Nije mu radilo true damage. I kad se Herald okrenuo i auto-atakan ga tu je neko, onda mu je uradilo damage. Jone Vardo. Hajde dođi mi molim, neće. Ja sam predaleko. Uuu, našao sam i junglera. Njihovog? Da, tu je. Misa mid. Kot. Poslije moraš poslati screen koliko si silovo Evelyn Edio. Rape compilation. A mogao sam clean da je ubijen sada, nisam morao da flash. Mogao sam bolje da odigam. Jebik. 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 Ultalo stoko, morao sam da plasu. Ajmo, bato. Okej, okay, onaj kaj si to napravio. Ode ku... Na pačke sam bacio Geralda. Sena mi je na midu. Okej. Okay. Našli smo i Senu, izvršili smo genocid. Nema i ona na midu.
Ali ono, igram sa runama za Yasuo. I ne ide mi toliko loše. Ono još, ono ne znam, može zato što su shit. Da, da, vidim. Ono može zato što su shit pa mi pomogne što imam ono attack speed i ta sranja, nemam pojma. Ono ne razumijem. Došla Sena na mid. Ona je bila mreća. Ne bi se previše brinuo za nju. Ja ide Dragona. Ja moram back. Ide ti Yasuo. Tu ti negdje i jebe. Well, I hope. De. Jer 1-4 je šta će da mi ubi? Pa ne ono da je u... No. Ne je na topu, ja. Pa reko ono da je ubrišeš. Ja. Yeah. To mogu. Pošto si ipak kazunja. Ali ono iznenađuje me koliko ne zna da gde igra Evel. Ona je još i prost čempion. Vrati, gledaj ja suvam, molim. Koliko lik to, ko zna koliko je lik i smrf ovo. Na tog jadnog Yasuo. Easy game. Ja sam. A znaš ko je najgori deo ovoga? Koga? Oni treba da tog bot lane-a. Oni treba da pobede. Gagarep taj bot. Oni treba, Senna treba da dobije Yasuo. Ja zbog toga jer Yasuo ne kantra Senu, ni na koji način. Yasuo mnogo jako nju dobi. Ona mnogo jako iskaunteruje Yasuo, jer ga uspori i da. Ne dobije mes. Ček, pa igrala. Dobio sam 10 war tokena, zato si ubio Heralda. E sad imam Don't Trust Bugs. First Blood 2 Heralda 5 game. Al ne, Likuša igrala sa ovim Aftershockom. Sena. Pa, onda mi nije, da nije čut. Za Aftershockom je igrala Likuša. Ček da vidim još. Win game as Karma, play 2 games with Chrome control score of 20 or more. Da dobiješ sa Karmom. Da. Mogu je ja igrat mid. Može. Meni treba first blood. Treba. Pa ćao, ko je nam došla? Pa ja. Došla ko Aleksandra. Je ja? Ko je Aleksandra? Ne znam ja tu od. Oh. Ajde, upadaj. Samo što smo završili. Pa vidjela je na streamu. Yeah. Još je iskomentirala. Easy game, easy life. Oh. Igra mi se Karma na midu baš. Karma mida. Da, idem Darkstar Karma. E, dobio sam skin taj. Oh. Nikola. Šta? Dobio sam Darkstar Karma. Jep, joj, ne stavi mi na muku, ja sam ubio taj skin. I dobio sam Asylum Shake-ova. Vidi, ko je ovo? Ko je to autističan? Edi opet nas... Odjebo. Što? Ma zajebamo se. Igra, pa napisao je u chat da igra Flex i da mu dolazi u goste. A, dobro, to da. Jer ćeš da igraš s nama. Neću. Zašto?
zato što vas ne volim. To znalo sam ja to odavno. Zato znači ja sam skinuo Tinder. Ajde ti, Ana. Ajde. Meni piše da si ti in queue. Kome? Ja. Ko? Riot opet jede govno. No, samo kliknem ono da sam kao offline, okay, pa tu i onda radi normalno. Imaš podopćeniti. No. Nikola. No, tako. Meni još malo padi za senu. Imam ne pare. Imam 2300 glas. Šta imam? Ja imam 2900 Orange Essence-a. Ja imam isto. I nemam šta da uzmem. Meni stoji Nuno skin koji mi je žao da rerolujem ili da ga disenchantam, a ono. Zadnji skin kad sam dobio iz onoga, iz World Orba je bio Sultan GP. A, je. Yeah. Fuj to. Fuj to. Karam. Imam Dread Nova, tak da ono. Off. Ali ne igram niti Gangplanka. Ja imam Nottingham Ezreal i Nunu bota. Tomo, pišu ti ljudi, a ti tako. Pa ko? Ne gledaš. Pak sam rekao zdravo. Pa sam rekao zdravo. Da maknemo. Nisam čula. Jeste, jeste. Nemam uključenu kameru da bi mahao narodu. E pa neka zamisla da mašamo. Ja, gdje je karma? Što imam misija? Kaj kad ćemo Among? Pa kad už? Don't trust bugs, ok. Nerf Zed. Ok. Gdje je Zed da ga banam? Joj, sad smo imali Yasuo koji je bio pol. Koji je topio narod. 15-1. Ono ti, Ana, ako ne budeš 15-1, reportam. Aleksandra! Molim. Čitaš ti? Kako si ukrao Igija? Zašto si mi ukrao Igora? Ko ti je ukrao Igora? Pa otvori YouTube. Pa ko će? Pa ko će drugi, bre? Šta da igram? Šta da igram? Sena ili Rakan? Sena ili Rakan? Rakan, pošto imaš Yasuo na botu. Rakan na botu. Ma, nisi ti ništa morao. Lesen. Alistar. Da. A, brate, zašto Alistar? Ne znam. Divinity left the lobby. Da, doslovno. Napustio se. Ovo i Toma me zaboravlja. Toma, zaboravljaš narod. Jup. You looks još gore. Pa ko je, si ti? Stavljaju Kaisu u Wild Rift. Što gažeš? Na YouTube gledaj tobo. Ha? Nemam s tim da se vraćam za skin. Na YouTube ti mi kao ne odgovaraš, a? Ko ne odgovara? Pa rekao sam zdravo. Da. Šali se, bet, šta radite ljudi? Pa eto, igra se. Pa s nama. Pa ne mogu sad kad došao kući se spremim, pa idem digam neki 5-5. Pa, dao sam... Reče mi Igor. Večeras da kući ti da pikamo malo. Pa mogu. Če pikamo, bre. Če pikate Among Us malo, a? Da. Kasnije.
Da, da, čujemo se onda kasnije tamo oko pola 12, 11, pola 12, može? Može, može. Ajde, čujemo se ljudi, budete pozadnji. Ajde, pozdrav. Ćao, ćao. Purus rated again, report, to jest Volt Nocturne Imposter. Da. Nema skin. Da ga ja igram toliko. Čak i ja imam skin za Nocturna. I ja isto. A skin za Nocturna sam dobila iz chesta koji mi je Tomica kupio. Da. Wow. Dosobno. Da, da. Evo, ova... Ova Lux je garantirano tu sa Balkana. Strajo 69, pa Joki nije. A? Fičo Burek. Fičo Burek. Pa gdje si Burek? Psychotic Maniac. Psychotic Maniac, listen. Tomica je kradotinik. Ne, Joksi moj, dead. Moje poseban. Ovo su Srbi neki. Ovo su neki Srbende. Morat ću opet neku misiju snimit. Za kak se zove Among Us. Da, može, može večeras. Brate, kako je ovaj lep skin za Lee Sina? Bukvalno me oduševljava. Kaj hoćeš? It's amazing. Šta? Ma, pitam ovoga... A! Kaj hoće? Da igram... Da igram neke drugo, pak... Kaj streama da... i Minecraftomice. Ne. Treba da bi se nike drugo da igra. Bortik posle PUBG. Ja mogli bi da igram PUBG neki dan. Ja sam pola skinuo sad, pa si už, on pustim gas. Ha? Pa ni pop. Ja sam skinuo pola PUBG Lite-a. Fuck. Kako pola? Pa, na pola sam ugasio, došao Tomica. Ahahaha. Mogli bi da odigramo. Pa bože. Meni nije problem. Nisam, ima jednu godinu dana nisam igrao, pa mi se zaigralo. Ja sam... Tijana! A gde da? Te stiš? Pač. Ako i svidaš, nije to to. What the fuck? Ja ne gledaj ovo, gledaj ovo. Varam. Šo? Jej, jej, beži od mene. Give me the test. No, I can give you just dick. You can suck my dick if you want to. Well, jebi ga. Jena, daj buzu. Ajde, pošali se, jebemo se. Ja ću ti kradom kamp. Preto dođu ću ti na vrati iz ludarobi. Jel igraš? Ja se ode carry, majko ti jebe. Zašto to radiš, Tijena? Što igraš ja se ode carry-a? Zašto sebi to radiš? Bukvalno. O, najgore je to što se obojica slabi na prvom levelu. Aaaa, no, no. Ode mi FPS grupičku materinu. I meni. E, meni nije. E, meni isto. A ko je slab na početku? Oboje, both of them. No.
fora zašto Jin counteruje Aphelios je zato što je Jin mnogo jak na prvom. Pa gledaj, ja sam razmišljala da li da uzmem... Da li da uzmem Jina ili... Yasuo, i na kraju sam uzela Yasuo, tako da to je za njegovo dobro. Samo neka priča pod kulisom pa ću da ih nakapujem. Čekaj 5 sekundi za shield. Ono, čim vam priđu, mnetvi su. Je. Fuck. Da de magije. Možda sam ja mrtva. Instead. Ubre. Nice. Mmm. Taj root bukvalo za pixel. Mhm. Znaš šta, mi ne možemo mnogo da pušamo zato što sam ja Yasuo, yeah. I onda najbolje je da a sam... A ja, ova može lako te rutuje, da, da, da. Pa da. Ništa, grlimo turret. Do šestog. Ajde. Pa i nije baš do šestog, dok Tiana ne uzme zil. Pa da. Mm, I mean, ja. Ma, mamu mu jebem. Pa kako on rutuje sa ovom magijom? Šta mora 2-3 puta da me pogodi ili ne kapiram? Ne, spell. Bukvalno je spell. Aha. Pogodi, a, nisi morala heal. Ma dobro, ne. E, onako ću morati dugo da ostanem ovdje. A da, okay, zato si trebala da sačuvaš heal, nisi trebala sad ga baciš. Kada te po... Kad ima onaj graviton, onu bazuku kurica je više... usporavate kada te auto atakuje i onda kad si usporen nam pritisne tu i ruku na kratku. Dođi na heal, Tiana, Tiana! Ja ću morati back. Ok, ne vidim ja. Typical Yasuo main. Kako je cute tag recall za Tekana. Mnogo je cute. A jel kampuješ deca ti skakala na laktovima? Zašto ti deca skaču po laktovima? O majko mila. Sad ti neće izaći sa lane. Brate, on bra... Bog, neće mu bogovi svi sveta pomoći, bude li iskušati to? Siluj ga. Brat. Dođi ove na bot da silujemo, pošto pušaju ko ludi. Sad ću. Još malo sam. Or they are maybe going back? I don't know, idem da vardam. O, ne, tu je. Nemoj još, nemoj još. Htela sam da bacim control ward. Molim. Oh, he just placed it. Nemo zmaja. Ajde. Nije spušeni su, ono, diskoristi. Kreniti, ja stižem samo da uzmem minijona. Idem. Lux ovdje. Mhm, mhm. Ucite ju, Lux. She's dead. She flashed. She flashed. Ne. All good, all good. Li na middle, li ide prema putu. Ču vam smaj. Okej. Ču bude ga karabo. Eww. Mi sam mid. Nikola, what have you done?
sam radio, koji spuši? Mi sam id. Brate... Odcenio sam da je. Fuck. Fuck. It's fine, it's fine. I don't know. Li ti je bio u tvojem džunglu? Možda ti je pokupio raptore. Maybe. Ne, koliko me tempio... pa ja nisam izgankao... Oh. Dugo me nije bilo, jedno dva minuta. Nije mi diro rap. Ovde. I know. A, znaju da moraju sada se povuk. Koliko karma ima brutalni damage? Yes. Ako uspijem da nokapujem ovog Feliosa, odmah baci ult na njega, ali samo da priđe, neka ispušaju. Ali mi je opet na midu. I to iz tvojeg džungla mi dolazi. Pa ne znam šta radi s obzirom da sam ja očit. Nekad. Bekovali su se. Dok ne umireš, sve je dobro. Ok, idemo. Idemo nazad. Bukvalno mi fali jedan Canyon minion za... za cast. Imaš ult. Moram preko zida. Da. Baš. A, pazi ult. Lol. A bot nema ultije. Kako su sve iskoristili na nas. A go je uga i one, a? Ja došao da ganka. Li na midu. Li da u top jungle. Opet ovaj puša i one. Ali ga je kali do kraja čula. Mi sam mid. Kad pre jebote? Nije bukvalno. Možeš na Jonea. He dead, niga! Damo gdje spušamo imam. Okej. Nemo, pusti. Fucking bitch. Ne. Ja samo da vidim jel imam bardova. Dobro, ult. Drake up. Taj bi mi Drake dobro. Mi sam mi. Ajmo zmaj. Ajmo Drake. Čekaj bre, plating je da uzmemo. Max, uzet će ovaj Herald. Pa da, ali naše plating da mi dobijemo. Dobijemo pare.
Pa da. Jesi. Uzet će Herald za Nikolu. Pa dobro, ali svi mi... Svi smo sad dobili pare. Da, da. A samo ne čistite var da ne bi vidjeli Drake-a koliko health ima. Ovako vide samo da ga udaramo. Nisam mid. Dobro, to je. Ja nemam baš nešto mane pa da radim. Blue. Ne. Flasho, flasho. Pustite ga. Ne jebi ga, Lesin. Lesin je na midu. Rampage, top. Lesin je bio na midu. Pazi, Tijena. Možda vam Lesin dođe na bot, pazi. Pusti ga neka puša, pusti ga neka ispuša. 3 sekunde. Kad ispuša, kad dođu do ovde negde, ja nokapujem, Nikola može da ulta. Ajde, idemo. Ajde. Ubre, jebo te. Livo mi ide na bot. Heal! Nema heal! Nema heal! Nema ti. Ja, nemam heal. Rip. Sorry, ja tebi pokušavam da ostavim koji kill, ali ovaj Nocturne toliko kasapi. Da ono... Nestane im pola health za sekundu. Phantom Dance. Ti imaš dobro tebi i dobro. Ono, koji kontrast u odnosu na ono od sinoća? Pa zato što sam gledala guide. Yeah. A ja sam prvo gledala guide od onog Yasuo. Da, ja sam bukvalno gledao video o njemu, o tome koliko je on toksično džubri. Ma ne, a njegov guide je bukvalno ono... Skoro ništa nije bilo od onoga što se vidio. Da, ja sam baš gledao one što... Bukvalno na one tipa Game Leap, one ili kako se više zove. Ono takva neka sranja, to oni brate žive od tih gajdova. Fuck. Au jebote, dva ultija na mene. Yeah. I flash. Sad će ja da... Run. RAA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 A
kažem bot. Sad će feature bujak da postane feature-u. Jebio te ovaj control ward umjesto da kliknem na Zekis, ja kliknem na control ward. Ti ona. Pošto naša tempu ne mogu da dođem ovom filmu, ovome ću doći. Why you so mean to him? On. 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 Pa no, ne dopada mi se to ime. Ajuda me. Dođi. Dođi. Jona na midu. Ide vam Jona. Neka ide. Svi na midu vamo. Nemo mi da se maknu. Ne bi se tim pati. Ajde. Listen, li. Lili. Look out for the Chinese man. Idem ja back, kad se resetam imam dva soba magi. Op. Imam dva soba. 10 sekundi, re. Klonite se. Farmer, znam. Da, look.
Okej, ja imam ovaj... Ako neko krene da se kurči, samo vi. Imam neki delay, brate, na igrici. Da ti nije Windows. I don't know. Taj damage. Ne, nisam, brate, mogao kroz taj jebeni zid. Ne znam šta je Akali radila... Iza. Akali je bila back. Nije, bio je tulik. Ne, ja sam bez veze sad dao kill. Njega ovoga moram da ubijem, brate, 3-0. Azir samo skuplja killove. Yeah. On se na farmu, ali... Pak i ja sad se farmam. Da, ali on ima killove, ti nema. Ima ti po farmu. Radi mi blue. Sis. Boš. Mogla je da baci samo je na... Na blue i da ga uzme. Gde su smradovi? Šta će Jone u ovo? Pa zbog Akali. Pa, ne znači mu mnogo dovu. Pa dok baci... Double. Pa da, ali toliko mu susralo u život da zato kažem ne znači mu mnogo. Idem mi. Ja prolazim ovde Vardove da počestim. Ovo, ova Lux radi damage-a, To je Lux, brate. What do you expect? Brate, ja ne mogu da ubijem. Nemojte da jurite kill. Šta će? Nećete. Ono, u najboljem slučaju rutovat će. Ma, mašila je rut bila. Livo mi je na midu. Ulto nas! Vjež. Ne, ma ovo pa rutovana sam, brate, kako da bežim? Aj, jebi ga, ja bacila Windu, ali ništa. Ma, brate, Team defuse na sve, nekno. Lisi na ulto da ga ne bih nokapovala, jebote. Nokapovala si ga na kraju, inače. Ali ne znam, ali se animacija nije... Nije se showoffovala animacija. Ali si ga nokala. Nokala i on je samo jumpo. Brate, jebote, šta mi uradi čovjek? Daj bre ljudi, ne treba sad izgubimo ovo. Brate, mi smo jednu kulu uzeli. Samo stojimo tu na midu koreta. Brate, toliko ste ispušali tog Jonea, kako nije uzela Akali? Zato što samo stojala i farmala. To moja farm. Dobro, okej. Čekaj, sad ću da dođem. Ma da ubit ćete ga. A, nećete. Ide vam bi luk. Eto, barem assist da sam dobila. Ja. Si dobila assist? Jaha. Okej. Okay.
Pa di uletavaš? Ok, nice ult. Nisam, dobro. Koliko? 3, 2 ultija su bacili. Ja, mama, kako ja mogu da izađem sa njima kad su jebanoj Hrvatskoj? Pa ne znam ti, ono. Zašto dođe ovdje i kao, ja uopšte ne razumem ovu igricu. Ona je, vidiš, online igra, umjesto da izađe sa njima napolje, ona igra sa njima igricu, ba mislim, brato. We are not people who socialize. Yeah. Pa brate, ono... Da... Da si barem malo zahvalna da mi ova igrica ponudila neke drugove, a... Ovako ne bi ih ni našla, iskreno. Brate, nisam vidjela... Uzeo sam zmaja. Uzeo sam lesin. Ja sam zadovolj. Je. Tijana? Nemoj da. Toliko agresivno. Ma znam, nego sam pogrešila slučajno. Tijana? Da. Hormon. Ajdemo, šta? Smiri hormon. Nemoj da je toliko natež. Pa ne mogu, igram jaso, jebi ga. Vidi ga! Lol. To je toliko vejs. Brate, mogu da mi još stavi kill kad sam već ultala. Da ima mozga, sad bi bio u njihovoj bazi. Alajde. Ej, lup se svima kokoške! Flasho sam za taj kill. Ja sam malo proultala za kill i ona mi je ukrala, pa ti vidi. Top 10 wasteova njih flashova. Da, doslovno. Da je bar to pogodilo. Ja idem tamo. Pazite tu na midu, nema meni niti. Tijena? Ajde, doći. Mac. Evo. Jone! Bait, nema. Još flash, znači. Je, i ulta će da pobegne. Ja idem s druge strane. Koliko si me spasila. Bravo ti je. Pa dobro, Reda je Yasuo mene nekada carry. Pa ono, sve killove koje si mogao si mi pokrao. Ja sam ubio i one, a... Imaš jedan kill. A daj brate, ukrala mi taj kill. Treći kill koji je ukrala već. Pa ono, makar imaš više killova od supporta. Puše, pa support ne bi ne trebalo da ima killove. Pa ono... Technically. Brate, sve ste mi pokrali. 1-1-8. Ja nisam ništa. Ja nisam ništa danas. Pa dobro, ti nisi nego Akali i Nocturne. Ako Nocturna kriviš da ti ukrao kill, onda ne znam šta. Ono za Nocturna se ne računa. Ono, to je kao Lux kada ulte i dobije pentakill. Ono, to se ne računa. Sure. You wish.
Upa, mogu. E, znaš da bi želeo jednom da pritisnem R sa njom i da dobijem pen? Okreni se na njih. Pa... Ne! Ti se upravo ubije. Perba sisi. Val, bukvalno. Ovaj sisa je jedno ult, bukvalno. Chavez 69 me zapratio. Te lence. Jones, splita. Neka splita, ja ću pa ja. Idi mid, Alex, mid. Ja ću A, uzet će kulicu, brate, ovde. Onda ga smari. Sad ću ultu. Još malo. Još malo, idi na njega, idi. Idem. Drake up. Mhm. On our way. Ali ovo, idu. Ja ne mogu ništa. Kreni se, da, kreni. Može. Samo kreni, Tomice, to je za pressure, ne za fight. Je, yeah. Ono, spamuješ Q i to je to. Da. Sad možemo da... Mhm. Okej, ja sam dobro. Brate, Nikola, što radiš to? Ja tu igram supporta sa 188 farme. Pa bukvalno i ja igram. Support. Ja sam sa 38. Gdje ovo Azir? Aha, dva naša ima. Spašavanje. Tijena! Tijena! E, jebi. Alex, pomozi ovom. Kom? Ne diraj ni kravu, pa kao. Ili tome. Kome da pomognem, a Kali? Njoj nema spasa. Svima, ono, krabicu ću i ja sad dođem dubi. A mogu ja uzeti blue buff? Uz. E, sad ti ja Kali dira krabicu. A ne. E, pa ja sam je uzela. Ne jebeš čoveku. Jebem. Ultam da se usiram na 4-9. A Kelly. Umreti. Pazi. No, ja ovdje čekam ulti. Smarajte ih, ja čekam. Da izletim. Alex, na tebe računam da pogodiš dobar knock-up. Pa, if I survive. Nice. Jebi ga, prikasno sam dobio shield. Ja nemam manet, Nikola. You need to run from there. Okay. Imaš ovaj kurčić. Mnogo su loši i oni imaju fight. Beži Atle, beži Atle. Backuj da uzmemo iteme pa ćemo da ih bijemo. Molim. Što?
sa par health. Turet. A turet niko ne udara. Pa nismo imali kripova. Pa brate, šta udariš ga tri puta? Da bar. Ez. Traboje. Što su predali? To zato što smo bolji. Što ih brišem, brate. Ja bukvalno idem i brišem. U na 29. milestone. Wow. Mislim, sad sam završio 20. Urna Vision score of 35. Vina game is karma. 35. Da. Yes. Pa ono, možda ja ne znam da igram Yasuo, ali barem znam engleski. Ja ne spijem engleski. A brate, što je najgore koje mene su toliko mimovali da mi je ono... Zavolao se 15 godina kasno. Kill Elder Drake, score 5 or more kills in a single game. Ja moram... Vision score 35. Moram i da dobijem game sa karmom. Ja nemam karma. Mislim. Vidiš, ja sam Vina. Meni piše Vina game as Kha'Zix. Daleko ste. Ja, čekajte da kupim orb. Ne startajte odmah. Znači 5 killova moram. U game-u moram. Imam... Samo da ja pokupim orb. Ću odigram još dva gejma pa ću da otvorim onda dva orba odjednom. Aj sad te. Da probam ja jungle karmu. E, ček samo da je kupim. Hoću da ti... Koga? Jungle karmu? Ma top karmu. Ma top ću gledam. Baš mi se igra dalje karma. Ne možda. Zabavam se. Nemoj me jebat. Igraju. Fakat ćeš sad ići kupit karmu samo zbog toga. Da. Pa onako sam je htjela igra. Sad kao. Pa ne, ono duo neko već vreme oči. Ali ja imam skin za karmu, ti nemaš. O. Ček, ja sam samo dva puta krepo. Čekajte, moram da kupim na ovaj border. Imam dovoljno sam border. Wow. Report. No, ja moram da već. Aleksandra? Da? Imala si više damage od Tijene. Pa dobro, pa šta? Ne morate da me mokujete. Pa naučit. Kerova će ti nas. Da. Aj, okej. Jeste. Može? Da. Naučit ćeš da budeš pro trashuo. Pa ćeš nas carry. Daj, Nikola. Dve sekunde kasni video, što ste prošli put rekao, kasni 30 sekundi. Ha? Pa, prošli put je neko rekao da... 30 sekundi kasni stream, kasni 2 sekunde. Ja. Zato je ovo... Da. Šta? Jer sam namjestio nešto. Ja, ćeš da igraš Yasuo? Mhm. Ajde, ću da igram Yumi. Ću da te healam. Naravno dobijem ovo.
Jungle. Oš mid. Aj. Vesi mi bano champion. Pa, pa. Šta? Čovjek teo mi da igra Yil. Ja njega refleksno banujem. Sorry. Koga da ti banam na midu? Ja mislim ja banam. Samo nemoj karmu. Pa dobro. Okay. Neko je dođevo. Nema problema. Joj, lucky. Ne, neko od njih te odigra je. Ne, nisam niti stigao banat. Takšno bre. Opet mid, ali ovaj put mi nemoj banat mastera. Ok. Da uzmem ja Ignite, a ti heal. Da. To je mnogo jako. Šta? To je mnogo jako kombo. Dosta. Yeah. Yasuo dobije free damage na početku, a ne bi onda damage. Da. Kad sada id bid? Iba ćeš easy bid. Normalno uzmeš one rune kaj ti blitz stavi, to je ove, kak se zove? Aeri. Ha? Aeri. Da. Summoneri. Svein. I uzmeš ignite i to ti je to. Fuck. That's bad. Meni je Jax Jungle. Kako bi je ping skočio na 140, majko mila. E, napokon su fiksali net. Sad mi više nije 90... 90 ping. To je to. Sad je malo zbog streama, 76. Do 80 max.
radili su neki update zbog toga, ovoga update na serverima zbog toga. Je bilo ona zajebancija. Kako je kod mene 2014. bilo, kad je nakon poplave, kad su vratili internet, struju, sve to, ono, pošto je za ceo ovaj kraj, ona jedna centralna kutija kod mene. Au. I svaki dan dođu i drndaju na jedno 2 sata i meni internet radi secne 5 minuta. I ja uzem ono tipa da odigram boba i ne radi ti internet, dečko. I ono svako jutro vidim dođu i čačkaju ono sranje ispred. Pa se ulažu, jebi ga. Pa jebi ga. Sve su ono morali da uzmu, da vade, da čisto, da menjaju. To je inače najgori posao. Ali najbolje plaćeni. Dakle, ja nemam pojma kako ljudi snalaze, ono jedno 2 metra puta metar, ono, oš kablova. Oš vidjet kako izgleda ovoga instalacija optičkog kabla. Mogu da se podstavim. Jesam. Ček da, ako nađem video di je. Impres. Ček malo, ti sad mene... Di je sad to? Biti poslije gejma ću pronaći, pošto sad ne mogu. Evo se. Trebam lično redu. Tijena. Da. Liš. Okej. Okej. Yes. Pa dobro, mi imamo Gija koji sam da nas kada. Tijana? Tijana, za malo da mu uzmeš Red Buff. Je Tijana tu? Tijana je mutala. Mutana. Vena FK. Ide T-Jax na mid. Ajde, okreni se. Flash. Imaš ga? Ku? Flash. Jao, Miki. Miki? Miki?
Nice. Skorč, brate, skorč radi svoj. Oni će da... neće da idu... Ne, ovaj... neće remake-at. Ok. On. Vama, dvama je to perfektno na botu. Indeed. Mm. Mi smo već uzeli prvi kill su, ja. E, samo se pazite da vas lik tako ne ruta. Ne vuče pod kulu. Šta buildaš na nju? Na koga? Na Karmi, šta si build? Wooden Zeko. Okay. Odeš na Wooden, pa odeš na... čekaj, gdje je sad? Na ovo. Ok. Mix. Fuck, nisam uzal. Mislim Svein. Uuu, na miru ti je ovaj. Hoš moć uteć? Bježi, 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 bježi. Tu sam ja. Na miru je. Dobre, povuć se. Nice. Vidiš da ti ide. Na mir. Ja. Ovdje. Nije loša karma na midu. Pa da, ovo... No. Ha? Samo ima bolji hit na midu. Ne, razumijem te. Ona samo ima bolji hitbara za midu, ona nije ona loša, samo ima... Da. Bolji pikova. Jebi ga, ja nemam šesticu još. Kad mu se prekine ult, kreni, kreni. Te varde si tu gornji buš. Da ti ne dođe. Čekaj. Imam cooldown. Eh, pa. Sad je krenuo da bude pet. Hm? Sad je krenuo da mi bude pet. Možda vam dođe Jackson na bot.
Da, Jackson je jedno na dol. Kako on ima samo 25 farme? Kako što? Budalo. Ja? Ne, ti... Jax. A, da. Jax ti je na mido. Ljubi zahval onda mi dođeš. Idem. O, oh, Jets. Jax bio bot. Mretan. Jax startao Drake'a. Ha? Nisi morao da flash. Jax je startovao Drake'a. Ne, beži od Drake'a. Idem da bacim ward. Ubio bi ga Ignite. Ne bi, prestao je Ignite. I moje brate, jedno, dva dobre. Ne, prestao je Ignite. Ne bi sa flashovo da... Nije presto. Okay. Jax na mido. Jax je šesti level. Flash. Jax flash. On je level. Fuck. Ima ceo oro. Well, I done fucked up. Sad se povuci. Da ne ulta pod turret. Mid ide na bot. Ide zmajove. Idemo na Drake'a na rode. Idemo. Ja imam ult, imam smite, nemam ward. A ne ide. Okej. Okay. Tina, idemo na Drake'a. Nema mid. Au. Prebrzo sam malo fulano. A, uzeli smo Drake'a, ajde. Aj, pokupi Red Bull dolazi da bi... Vješ ti... A sad je nas. Pokupio. A ne mogu.
Znači je... Jack's bot, Jackson Cannon bot. Jax ide bot. Ovo sam ja iz into. Ne. Gada je jebeno. I sad ima double buff. 4. Ne. Ma imate ih. Nice. Au. Molim. Deboj. Ubiti boš ga dobit. Ili? Ne mogu. Da si pogodila ono u. Brate, lik je 2 level, 3 levela ahead. Sam, Tijena, uzmi Magic Resist, uzmi onaj aj. Hex Drain. Rašu zbog njih dvoje. Njega i... Pa i Vladimir. Dovodim na mid. Bože, ako š... Ne, mogš, mogli bi. Ajde. Kako lik samo potegao za tim flash, jebo. Ono kao da mu je obječan spell. Da. Pija se. Biješ. Morat ću biti... A, misli Svein. Nema mida, pazite. Prebijajte braša B Vicent. Ide bot, ide bot, ide bot, bešte, bešte. Okej, okej, idemo. Drake je za 4-4. Cool, ono, ne može. Idem da vardam Drake-a. Ništa, odmah prvi item Vicent rašam. Imaš ga? Daj, ajmo na Drake-a. Ajmo. Jax je bio na top side-u. Hoće to neko buffa? Ja, mjau. Dva čoveka su da. Pa, što ne surandio. Thank you. Hoš mi neći pomoć? Ok. Svein se vrati. Nigga, you dead. Nigga. Okay.
povlačenje. Ja nemam pojma kako sam ovo preživio. Vrata, ja sam toliko danas. Sad mi ide da ispušamo malo. Ja. Ajde. Ajde, dobar sam ure i reži to. Ono nećemo da spomenemo to što kula krvari kad je udario se. Aaaa. Jo, jadan ovaj Herald. Nije znao šta ga snašlo. Jack mi je upravo utekao sa 70 HP-a. Videh to. Čak nije imao ni 70, ima nije imao. 70 je imao. Aj, povucite se sad. Možemo onako lepo na tanaren da im secka. Ajmo na barona, bre. Yes. Boli bi. Nije. Neko da mi pomogne? Tu sam ja, healam te. Nikola, što nis došao na barona? Ma, zaginut ću ja tu. Nećeš. Nemaš poverenju i um. Ne to... Nego, ne radim nikakav damage. Taj shield. Is game. Clickbait, teramo ljude da rage quituju. Ono sa pikovima karma mid. Da. Karma mid, Yasuo, Yumi, bot. Lik videa, ja sam o Yumi odmah izašao odnosno. Bukvalno. Znao je šta će da se desi. Da. Sad moram da ubijem Eldera. Ili pet ili više killova u jednu. Ajde vi odigrajte jednu bez mene i ja idem da jedem. Se vrati. Ajde. Idi pa se vrati. Ja idem na WC. I ti idi pa se vrati. B plus. Čekaj, sam to dobio loot. A ne, to sam dobio ikonicu. 214 ikonica. To sam 10-8 World Stokena. 190 brate. Tek sad sam shvatila da... Da mi trebaš dva gejma. Ćemo da igramo još ili? Je, samo da dođe Tomica.
boliti ugo! A da ne može ti boliti ugo! Be right back. Evo i mene natrag. Svi ste tu? Otišla je Aleksandra natrag, ovaj... Sve ću i ja do WC-a sam. Dobro. Thank you.
tu? Halo? Ha? Su svi tu? Ne, ti ona je ušla. Ok. Vratit će se. Evo me. Evo, možemo na startama. A. Je li Tomica tu? Tu sam ja, tu sam. Samo sam mutan. Pošto večeram. A, okej. Okay. Mislim da ovi nisu naši. Pa Hitman jeste. Možda je Mađar ili nešto. Neki to ona s opuzom. Ništa imam tu. Ovočne kocke. Naravno da će seta da izabere govdo jedu. Eš.
upravo sam startovala dramu na faksu. Where are my popcorns? Dostuma. Set je nekdo už v buně. A, I hit him. I set nema support item, ok? Let's see. Au, brate. Jo, ne verujem, ja ne verujem, ja ne verujem.
Nisam imala dovoljno damage-a uopšte. Ja tek sad dobila... Što? Treći lov. A, bro. Hi. Hi. Pipi pupu. A. Vratio si se. Vratio si se. Upoznali smo neke Srbine ovde i hoće da igraju sa nama. Oh. Znači tako. Ajde, double. Tako. Double. Outplay. Na streamer što mi? Da li dozvam Essence River prvo na Lushrana ili... Blade of the Ruined King. Mislim, ja uglavnom uzimam Essence River, ali... Essence River, ako ti... Ko protiv koga si? Aske. She said. Ko? Aske. She said. Essence. Bork je bolje. Pa Bork. Da, meni uvek mane fali, uvek kada igram s njim. Pa onda idi Essence River. Pa znam, nego eto. Onda si morao otići na tier build. Okay. Ovaj anime mi se usrao u život trenutno. Šta? Meni Blitz opet ne radi. Šta, da ne igraš sa Conqueror? Ha? Da ne igraš sa Conqueror? Pa imaš ovaj... Upravo je fail, ali... Aj Flash. Ko je failo? Gledam. Ok, streama. Ha? Stream snipujem te. Aha. Jao. Loot za bez veze bacio. Tomice mi... Pa vi ćete prije. Pa što ne gledaš? Brate, ja gledam, a nisam primetio. Aj stižem na bot. Ubiti ne? Ne.
Ja sam mrtav. Ne stiže. Leću. Ko igra sutra sve Clash? Ste napravili tim? Da. Pa, Edi. Koliko sam ja shvatila. Ne Tijena, ne Tijena! Ma znam. Beži! Ja... Aj, jebimo. Dam ti 200 RP ako živi. He, jebi ga. Ko je to? Frosty House of Wonders. Ne. To jesi ti? Da. What? On top. Top. Da, yeah. Na topu je. Ja, pa to mi znači tako da pustiš malu devojčicu. Ha? Ne možeš tako pustiti malu devojčicu. Demon. Pokaži joj ko je šef. Da, da, joj silujem sa pipicima. Da. Odmah hentai neki. To možeš meni da urediš. Oooo, Nikola. Al dobro, ne on direktno, nego sa veliko za... Znači ja moram uvijek da komentarišem nešto na srdi. Ok, feeder. Neću ništa da kažem. Pa nije feeder, 2-0 je, 49 farme. Wow. Pa kad igram Lushana, to je moj nigger. Moj nigger. Sad će Tomica popiti iz uha. E, da. E, upomoć, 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 upomoć. Sad će pomoć, pa i mos. Nemaj ultije, nemaj ultije. Pa kad nema ti sad to preživjela? Nemaš masku. Tomice! Kako je to? Pa što ne izrotiraš? Pak ja sam se fajtu protiv Jane. On se, brate, tuko dok se se višamo. Brate, koliko je ovaj set mene jurio, znači na pola mape. Pa ti imaš seta na botlinu. Da. Da. Zajebalo se. Pa sam ti rekao da je morala uzet botrk. Je, morala da. Pa ovamo, nisam još uvek uzela essence reveru. Da, nastavim da to buildam. Pa pola, i pola, uzela sam pola botroka i pola essence rivera zato što sam se prdo mislila. I tako imam light skill. Šta? Napravi botrok. Botrok uzmi. Fali mi još 2400 za botrok, a za essence rivera 1400. Ali dobro, mislim botrok i košta, ja mislim... 320. Pa da. Neko vam ide bot. Ko ide bot? Neko sam video onako na sekundu. U donju reci. Flešala se Eni? Mir kako izvardano sve lepo. Pa da. To kad je igram sporta. Pa ti ne beži se, set. Ovo su moji vardovi. Zato što kada nas dve vardamo stalno, jer ja kupujem stalno ovaj red. Da. A to dosta ovih carry-a ne rade. I onda se sve iz vorda imamo, možemo sve da vidimo. Zato što dvoje ljudi vordaju.
Ajde! Ništa sad. Ajde čovjek tu helpeti Drake'a. Odi. Još malo pa senu dozmem. Već imam Orange Essence za njen skin, tako da. Samo mi fali 1000 Blue Essence za Championa. A, sorry. Fuck! Nisam znala... Čekaj, su oni to nerfali? Što su nerfali? Ovo njegovo E. Dono. Sad je... 20 sekundi. Sad je 20 sekundi. 5-1, bilo... GG. Šta je prije bilo? Mislim da je prije bilo toliko, čak je možda bilo i više. Stvarno se ne sjećam, zato što nisam igrala loše. Dobro, tu je. A idem na boot. Uzeli smo mu sve killove, malo mi ga je žao. Don't care a lot. Eš. Sjeti je na midu. Ovo su neki Makedonci. Ajmo taj drugi turet. Šta? A, da. Kritično. What? Fuck. Uključuje predator. Jo, ja ne imam root.
gridujete dole. Pazi. Ne, ne, tu smo. Ne gridujemo, nego samo da ih povučemo. Da ih rasteramo. Oj, oj, čovjek. Odošao set. I otišao. Odošao i jasno. I ona će dodao. Na, beštomice. Šta da bježim? Pa to lako. Ti podcenjuješ njegove. Ne griduj. Nemaš mane, beš. Sada beš. To su čari veliko za... Dok te zbrsta sa True Damage-om. No, spoj tri magije, džiđi. Da, doslovno. Ne mora ni toliko ako te pogode obavno. Ak ga pogodiš sa Q ultom, mrtav je. Da. Spiše, a tank bukvalno. Moraš... A za tanka baš moraš baciti cijeli kombo. Da, za tanka se moraš. Onako malo. Kako je čovjek samo ono pojeo tu smite, strelu. Smite i ult. I ode. True. Čovjek jungle, a u double smite. I to 8-3 čovjek trenutno. No. Tu je control. Yeah, I know. Dobro, nisam vremen, uzmite control. I don't care. Let's... Prošlo je kroz nju! Beži, Tomice! A? Če te savataju tu. Ja moram back, imam 2000 golda. Okej. Okej. O, koliko si ti ono ubila? Te... Triple kill. Bravo. Tomice, I'm on my way. Ko je tu još? Irelia. Koji je ovo Irelia skin? Divine. Ah. Njegova prava. I je... Ja backup. Wait, sad... Kako ću ih sad tek brisat? Ej, koliko su kako? Ba ja su i Eddie su pribejde. Bože me sačuva. Faka te, Ash. Da. Pa to je free bull za mene. To je negde ovdje. Ovdje. Ba ja sam namjerno išao okolo. Mm.
Bukvalno si morao da ga ultaš. To je bilo instant delete. It's about sending a message. Yeah, yeah. Koliko ti je zabao sada? Ha? Koliko ti je sada zabao stream samo da si video? Daj. Na moment. A jebi ga. Kad ti je puklo jedno 5 ultimeta na ekranu. Moram i ja neki kill da uzmem. Jedan setup. Nice. Bravo. Nice. Bravo, deco. A uopće nemam puno AP-a. Kaj je to? Da, još 3 AP-a. Kako je Yasuo sol? Mnogo. Cigan div. Pomoć! Bonk. Dira čovjek. Ko da ga nije bilo? Hajde se tu. Jer sam ja ulto. Nije, ono koliko nisi morao da ga ulto. Pa samo zbog asista. Al doslovno. Okej. Okay. LOL. Uuu, bra. Koji daj. Bukvalno. Domice, možemo se povučimo mi polako? Ne. Dead crowd control dolu. Kaži kao da moraš da se trudiš za tanka, je. Je. E sad se povučemo. Jaj. Prije, imam dovoljno? E, imam. Sad se samo grupuje, to još jednom i dobijet. Bukvalno. Ništa, imam 3 magic pena itema. Ujevo. Imam. Ja tek sad vidim. Ovo, ovo i ovo. Ovo. Kaj ovaj probao? Nestade. Gleda ono carry pa ajde da, ne, da izbrišem za sekundu. Prate, ali ti njih deletaš. E, nisi uzal kill. Ba ne, samo zbog asista. Da. Da, ono Lux pritisne R samo zbog asista. Dobro, drugo je Lux.
Da. Mm-hmm. Pa ono rade otprilike isto damage-a. Ne, ja imam burst damage-a, ups, ne, nema. Je li ovo bilo zbog asista? Ne, ovo je bilo da, zbog to za, je li ta barijera za asist? Oh fuck. Rip za tijem. Nije. Ili? Jeste. E. Svetovali smo Tijanu. Da. Samo endujte, moram da idem plus. Keca. Gde da ideš? Ne, nego neko napisao ova Annie u četiri. A. Pa ja bi bio, ja bi morao da idem da mi je laner 16-1-13. Ouu, bra. Bot lane, dva supporta, samo skupljate asistove o vidu, deletaju sve. Jel imaš ti sedmi master na Lushana? Da. Video sam to, Tomice. Ono, da mi je sad upala im OBS to da snimim, da se ima arhivirano. Dom temp. Joj, daj brate završi, hoću i ja da igram. Na. Brate, hoću da igram, nemoj da me jebeš. Idemo prvo na Drake-a. Ajde, završite, stvarno. Da, brate, hoću da igram. Goli Reli, 25-8. Jebote. 55-25. Fuck. 56 u stvari. E, umrela je. Pa bre, bilo je radno. Da zamre. A brat, taj. Auto attack. Baš me zanima. To je bilo dužno. Baš me zanima damage. Da vidimo koga da honoram. Ma. Svi ste S-a dobili se men. Wow. A 38k damage-a samo. Samo? I reali ja više od mene napravila šmat. Pa imala je 10 kilova više od tebe. Ali taj. Win a game's twisted fake. Okay. Zakaj tebe ne mogu invitat? Ček. A sada? In queue. Miš, ček da resetim. Čugine. Misli si dobro. Zaletjelo mi se es, kao. Esi mi dobar. Jao, meni treba chest. Sad ćemo da te iskaram. Sad ću ja opet... Pa brate, da sam bila u drugu, ono... Daj da ti invitamo, Nikola. Ne pa, mogu ti. Restartujem igru. Piše da si u queue. Pa da, restartujem igru. A ja sam ugasio igru i piše da sam u queue. Ajmo, još dva tokena. Za level 7. Meni fali dva tokena za još jedan orb. Važno, imaš samo 40 ovih eventa. Pa kad ja nemam kupljen PS, a gledaj koliko to imam, Soma i 88. Wow. Ajde dođem za minut. Ćeš kupiti neki prestiži. Rekao da dođe lalazi za minut. Random Fury Horde. Ajde sada, možete da mi gledajte. Ne, možete. I dalje piše se u queue. Pa vrat. Ništa, ja ću vas.
Pa možemo samo da otvorimo lobby. Ali to Tomica je lider, tako da on jedini može da otvori. Pa da, sad ćemo. Idem do WC-a. Ok. Četre stri crowd control. Nice. Babo. Eši mala za tri više od mene, za dva više od mene, ona 45. Kako bre Eši mala 45 crowd control? A Eš bre. Pa oči. Pukla 45 ultije, ne kapiram. Ne, ona ima slow brate pas. A i to se računa. Yeah. Mislim su samo rutovi stanovi tu. Ima. Okej. Okay. RM. Okej. Okay. Šta nam Edi ne dolazi? No došlo mu neko. Ko se guši? Što se guši? Tako. Pa šta misliš ko umire ovo? Jesi se vidio? Otvori lobby, ja ću da vam uskočim. Ako ne bude to moglo, onda ću ja da vas invite. Eto ti. Ajde. Zatvori kapiju. Otvrženo kapiju. Čak ti, Jane, nećeš carry. Zato što mi treba kutija, ja imam skoro sve kutije na carry-ima. Nemaš na... Pa na Drivenu i na onome kog malo nemam. Kaj je to ovoga? Vina game as Twisted Fate. To je Tijanin quest. A? Imam to quest je... Vina game as Twisted Fate. A šta je to Tijanino je šta? Pa pošto ti igraš Twisted Fate. A da odigraš kao Twisted Fate. Pa da, on je moj muž. A ja, imam taj, a ja imam taj quest. Pa dobit ću ga i ja sigurno. Ne, moramo odigrati jednu partiju sa Evelyn Flex, sa Master i sedmicom, koju sam definitivno ja više. Čovjek, svaku partiju što smo odigrali. A? I čak i partiju koju smo izgubili, čovjek je dobio S. Sa, to, sa Edijem, svaku partiju što smo odigrali, lik je S dobio. Izgubili smo jednu partiju, lik je dobio S tu partiju. Pa zato jer se na Fido ko budala, imao je da. Skor. I mean, nijes, ali ono... Do not deny. Joj, koliko li igram ove carrije, više smo čili su mi se. Zato ja igram mid. Yeah. Ja sam baš dosta igrao carry ovih dan. Ono Tijana ide Juri i chestove, one ove tokene. I onda sam... Jel to možda Yasuo mid će bit? Ne
Biće Yasuo bot. Evo u ovom tutorialu ću vas naučiti kako se fida sa Yasuom. Vidiš što mi se smijeli. Fucking fida. Jutre mi igrali, ja igrala sa Nikolom i ja nafidala sa Yasuom, ono, pretty badly, ono, bila sam 0.9, tako nešto. I Nikola meni kaže, da, i Nikola meni kaže, pa dobro, nije kao, nije cringe to što si nafidala sa Yasuom, nego je cringe to što si nafidala sa Prestige Edition skinom. I mean, yeah. That's the worst part. Zato sad ne koristim više ja su prestige skin. Pa da, i dobila si dve partije što si igrala s njim. Kada smo Tijana i Jana botu igrali, smo izgubili. Nisam ja bio da vam džungliram. Pa nisi. Pa. Kad si utekao ko pizda. Da, izvini, morao sam da jedem. Ne. Bilo je 2 u noći. O, brate, ja u 2:00. Ja najkasnije do 2 igram i onda siđu. Ne volim ja da ostavim. Joj, koliko mi je krivo što nisam snimio ni ono prvi dan što sam igrao sa Ed Ren. Da ste vi vidjeli da su bili botovi ljudi. Trčali smo po mapi, ubijali smo, kao ono protiv onih starter botova kad se igra. I onda dobijemo neke tryhardere, brate, ono smrčine najgore. Jena? Da. Da probaš Kijan. Gdje je Alex? Je, vjerojatno ima. Možda je pozvao Igor. Bar smo pitali sada gde si. Tetka me zvala, pa sam morala se javim. Ja mi mislim da mi se ponadaju da ti Igor. Da Igor šta? Igor. Da ti Igor zvao. Ne ti Igor. Igor igra 5-5. Da, ostavi. Aha. Dobro. Prikijem. Ja, igra 5-5 sa nekim tamo totarom. Jago. Da, ma. Igor. Pa, Džiki mi ukrao Igora, šta ti kaže? Jebi. Za... Pa ću da ti radi. Ko je on uopšte? Pa... Igrali smo s njima Among Us. Pa dobro, pošto mi je Džiki ukrao dečka, ja ću njemu devojku da ukradem. Win-win situation. Da, ali on ovaj... Ukradeš šta? Čale. A on... Kaj je to, ne znam kaj je to. E, došao je! Alo? Kaj je to posla? A, tu si. Alo. Čekaj, kako si ti saznao to za internet kad te pitam prvo? Pa na računu sam dobil. Fuck, znači vkudu se nam je internet. Aha. Kaj je to? Tele2 ban nam se pogoršao. 200 GB samo. Kaj, očeš ipak, si kak to bolje nego A1.
pa da, za 200 i neke, poredne, A1 200 i neke kuna, a 100 GB limit. A-a. To mora reći s kojim smo... Sad su zdigli na tera. To mora reći s kojim smo idiotom bili včera poziva. Kaj, kojim? Pa kojim, bogati? Bio si s tim? Pa ja sam bio. Aha, ja, ja, zovem. Ja bi vetrom. Ja bi vetrom koji ima žensko i kupula si vide da ženska si pičko dira. Ej, streamam, bog te mazo. Aha. Ćao. Ej, ej, to Tomica znaš? Koga? Da je Sebastianov pratić rekao da sam mu dosadan. E, to sam što reći. Ko je? Yeah. O, to kad pozivu. Zakaj. Yeah, yeah. Rekao je da si mu anulim. On ih će nazna Zakaj. Zakaj. Tak. Ja ga srom reći. U, rekao je. Ne, ima srom. Zakaj. Tak. Kaj tak? Tak. Ali Zakaj je frajer, Zakaj. Kaj te napravio, čovjek? Nič mi nije napravio. On se zove kaj ti imaš. Gledaj, evo, hoćeš me iskreno čuti. Još sam za njih tri, za Patrika, za Kraljića i za Tomicu mislio isto da su annoying, dok sam ih ni do kraja upoznao. Onda sam shvatio da su normalni ljudi. Osim ovoga majmuna Kraljića. Da su normalni ljudi. Pa... Tako je to što misliš. Pa ideš ti PUBG ili ne ideš? Ko ja ne? Tomo, ne, seba. Tomo, Patrik, znate na jedno leto kaj sjedeš, Patrik. Kako si normalni? Pa ja sam sobe, ja sam ne na WC-u. E, ja idem k tebi kao srat. Ne, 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 Tomica da je pomogne malo, onda kaj... Ivan pa srašimo, kaj eksplodira hiža. Kaj? Da bi onda Tomica hoj pomogne kad zrušimo javnog zida. Pomogli bi. I to nama dosta. Jaj, noš koji je to hype ti boga Isusa. E, Leo, ali ja sam kurcu umio. Ja sam onda pol subote i pol nedelja bez kompjutera. Ne bez kompjutera, bez telefonice. Ha je, reka se da boš dol. Pa to je. Pitate Tomica za kaj. Aha, pitam za kaj. Ma, spačan sam se već ne znam kako dugo spominao, pošto... Ovo našova tipkovnica ložite. Dobili je ploču za GFX. Ja. I, gdje častiš? Uvi gear pride. Već je pitao. A čuj, ovo mogao bi častiti prepajlio. Normalno ti pačo, oče. Kaj? Pajdo. Pa mislim da je on navek za. Dobro, no. Ha. I ljudi sos. Nikaj, ovdje ja. Kam ideš? Ajde, ja te zovem dok pijemo ovoga PUBG-a. Ako boš mogu. Pa idem zovima dalje igrat. Na Discord, pardon. No, dok boš mogao mi reći. I tako nas je Tomica odjebalo. Kurac. Kaj, pa na veke dok gledeš Discord, na veke vriš idem na zajkovima. Pa kad streamam i igram s njima. Pa ajde, kako stream. Znaš kak mi se ne prdi. Pa prdi. Ajde se. Ja boš ču. Ja pogodi. Au, Leo, fuck. Leo, broj. Naj, naj, oči polo. Mhm. Hi, ko je? Evo mene na tru. A. Sora retardirana, majke mi. Ne, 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 ne. Ne. Report. Jungle div confirmovan, yes. Zašto? Jesi video to? Samo sam vidio da je Dešo velo kao autistično budalo. Da! Ova, kako se zove? Ova, vaj!
Samo izletela i ispušila kitu i otišla. Bože. Jungle Deep konfirmovan, jebi ga. Top Deep je konfirmovan. Fuck. A, Igor je igrao Urf. Nema... Okej. Mudri kurvu. Ode Bogu! Ma iz game. Šta ima? Oh, ima. Nice. Varda ti mi Drake. Ja nemam Varda. Ja ću. A možemo Drake, ako dođeš. Ja. E, nemoj samo da fokusiraš Kenju, na, ću da stignem za njega. A žao mi ga, je vidi kako spava. Na, neću sad. A iskoristila sam smite, jebik. Evo, ovdje. Mami. Imaš je, imaš je! Nice, word. Kažem ti, Rakani i Twitch su mnogo dobar team komp. E, ide ti vaj. Pazi, ide vaj, ide vaj, da, da, da. Nema ulti, malo preme ulti. Dobro. Ti ona skoči preko zida. Ne mogu. Jaj. I didn't see them. A imam shield tag za 9 sekundi. 6. Od TP? A brate, ovaj je nesposoban kreten. Samo čas. Ko se to diskonektovao? Koliko je ovaj? A, Aleksandar, telefon. Ti treba pomoć. Pomozi, kolje, imaš kilo. Koč. Jebote, koji kurac. Ispušili su to kako biš. I ova je masivno bacila svu trunčicu prednosti koju je imala. Ko? Ash. Zeli se zmaja. No, kurac. Vidljivi čempioni su baš onako smurf friendly. I ja i Edi smo, brate, urnisali ljude sa Twitch jebelim. Ono, ja sam prvo igrao Pajka i kao ono, pa nije loši, onda sam uzeo da igram
Twitch, ono, u promos bili, onda bi u zonu, pa... Drži, drži kuru. Koji prediš, brat? Evo dolazim. Rakan main baby. Ajmo, ajmo river, ajmo river, ajmo river, ajmo river. Zaginuše nam ljudi. Taj wall block. Mi svo, nas svo vreme ovaj lik aktivno zajebava. Ko? Pa ovaj kurva sa topa. Što? Pustio nas je da umremo sada. Bukvalno. Mislim, ja sam preživjela, ali... Pa mene su... Ja nije. Niti jedan SS do sada od njega. Ma nije. Ništa velik, ova... Ova Vireli radiš, 8-3 je, brat. Top div. Ash. Vješ. Evo ga GP! Da, ali ne mogu ništa. Ne, uletela sam u smrt. Sam rekao da ne mogu ništa. Ma, mislila sam da će Nikola da dođe. Oh, fuck. Ne mogu da ništa. Da, ovo je fefama. Ne. Leći. Ništa lik ne može durat. Fuck. Deset pet sam, ja bratite, umjesto da završavam partiju, mene karaju zbog ovog fidera. Bravo, uradio. Čestitam. Vidite zme. Ma ignoriš to, ne radi nikakve demi. Samo pazi da smajkuješ. Bravo. Ne, mana. Klonite se ovo, pazi, tu su vam ljudi. Bez veze, pokušavamo neke kad nam ovom uspjeli. Zato što je to.
Irelia ide mid. Tijana, dođi. Čekaj. Tijana mid. Ma nema mane. Uuuu, ti si brtav. Ne, glupo mi. Ne mogu da iskerujem protiv 12 četiri. Like nas je us. Vi ti upustio da leti po mapi da radi šta hoće, oni stoji. Šta je Tijana, jel? Jel? Evo. A, ti si dola. Išla sam nešto da obavim i to što sam pitala, malo mi je... Ja mi je kio ozbiljan problem. Nisam teo da je pustim, da imam trunku šanse da pobegnu. Možda sam... Ne, to je javno. Možemo da pričamo kad se vratim. Sad imam neki opet. Nudite ništa zabrinuti, pomalo vas. Sve ima lijepo. Ti smrtav, ako se pokažeš. Nemoj. Smrad dobije shutdown. Zato ovaj GP ješ ima isto toliko farma skoro i dobijaju game. Četvoro smo za Surend. Surend. Umiram nam Tomica na dole parče. No. GG, moli. Ništa. Ode ja. Oi.